Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovde su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Farma patuljaka. Dadiljo Šljivka, gde je doručak? Žao mi je, vaše visočanstvo. Patuljci još nisu doneli hranu. Sve što želim je kuvano jaje, dadiljo. Zar ne možeš da ga stvoriš? Mogu da stvorim jaje, naravno. Ali jaje sa farme ima mnogo bolji ukus. Baš me briga. Gladan sam i hteo bih jaje sada. Pa dobro, vaše visočanstvo. Abrakadabra! Kuvano jaje! Fuj, smrdi. To je odvratno. Šta je to? Zmajevo jaje. Pa, baci ga. Mogu da stvorim pravu kokošku da vam izleže jaja. Nemoj. Mislim da ću čekati isporuku sa farme. Možda će trebati vremena, vaše visočanstvo. Neću otići od stola dok ne dobijem moje jaje. Kako želite, vaše visočanstvo? Dadiljo, stigli su. Zdravo, Bene. Zdravo, Holly. Isporuka hrane! Šta vas je zadržalo? Kralj čeka svoj doručak! Izvinite, dadiljo Šljivka. Na putu nam je ispala šargarepa pa smo morali da se vratimo po nju. Dobro, hajde da unesemo hranu u zamak. Šargarepa, paradajz, zelena salata. O, a gde je jaje? O, jaje! To je ono što nam treba. Kralj želi jaje. Vraćamo se pravo na farmu patuljaka da ga donesemo. Holly, hajde s nama. Da, volela bih. Mogu li na farmu patuljaka? Dobro, Holly, postaraj se da dobijemo dobro jaje. Kakvo je to zujanje? Nadam se da nije motor. To je Gaston Bubamara. Gastone, idemo na farmu. Hoćeš li i ti sa nama? Zdravo, stari patuljku. Zdravo, princezo Holly. Dobrodošla na farmu patuljaka. Moraš da nosiš ovaj teški šešir. Zbog čega? U slučaju da ti nešto padne na glavu. O! Ovim putem do šargarepa. Ovo je polje šargarepa. Pazite, šargarepa izlazi. Oruk! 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 Wow! O, zdravo, princezo Holly. Zdravo, gospođo patuljak. Ovuda. Ćao. Ćao! Ćao! Ovo je deo sa zelenom salatom. Sklonite se svi! Sklonite se svi! Sklonite se svi! Zašto ste dobili kišobran? Napravit ćemo da pada kiša. Čarolijom? Ne treba ti čarolija ako imaš veliku vodenu kantu. Wow! Huraj! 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 To je fantastično!
Ako misliš da je to fantastično, čekaj da vidiš biljke paradajza. Ovo su biljke paradajza. Wow! Bojim se da imamo paradajz bube. O Bože, Paradajz bube vole da jedu biljke paradajza. Odlazite. Iš, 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 iš. O, stalno se vraćaju. Da, i kada bismo samo našli način kako da ih se otarasimo. Gaston ih je uplašio. Naravno, bubamare vole da jedu paradajz bube. Pametni Gaston. Trebalo bi da budeš naš kontrolor štetočina. Sada možemo da beremo paradajz. Nastavite. Važi. Paradajz! To izgleda opasno. Jeste, zato nosimo ove teške šešire. Ali postoji drugi posao koji je stvarno opasan. Šta je to? Da vidim. Može da bude vrlo strašno. Ja se ne plašim. Ovo je verovatno najopasniji posao na svetu za patuljka. Šta je to? Sakupljanje jaja. Šta je tako opasno u sakupljanju jaja? Kokoške. Wow, baš su velike. Da, zato imamo ovu veliku ogradu. I zato je važno zaključati ovu kapiju. Uzbudljivo. Čekaj, princezo Holly. Ove kokoške ne izgledaju opasno. O Bože, sakupljanje jaja je opasno. Kako sakupljate jaja? Patuljak mora brzo da trči do jajeta, uzme ga i beži nazad najbrže što može. A šta se desi ako nije dovoljno brz? Kokoška sedne na njega. O, Bože! Sada vidiš koliko je važno da je kapija zaključana uvek. Kokoška pobegla je! Uhvatite tu kokošku! Kokoška je pobegla! Kokoška je pobegla! Brzo do patuljastog kamiona! Pratite tu kokošku! O, stali smo! O, ne! Mehanizam je prestao da radi! Brzo, Holly! Hajde da ga navijemo! O, zdravo. hoće li neko da mi da jaje? Sada! Nebesa mu! Daviljo Šljivka, rekao sam vam da ne stvarate kokošku. To nije moja kokoška. Daviljo, da li govoriš kokošiji jezik? Da, vaše veličanstvo. Pa, šta kaže? Gospođa kokoška kaže... Vidite, evo je naša kokoška. Pažljivo, Datiljo Šljivka, to je opasna životinja.
Ne budi smešan, to je samo kokoška. Kokoška je izlegla jaje. Ura! Da, mnogo bolja usluga nego patulja s tim kamionom. A? Šta? Dadiljo Šljivka, možete li da pitate gospođu Kokošku da isporuči jaje i sutra za doručak? Naravno, vaše visočanstvo. Ahem.